S obzirom na činjenicu da polako ulazimo u poslednju četvrtinu 2023. ne možemo a da ne primetimo da će se o izazovima ove godine dugo pričati. Gotovo da nema poljoprivrednika koji na pomen sezone prvo neće prevrnuti očima. Jedni od onih koji su bili na posebnim mukama i koji zaista isključivo zavise od volje neba su pčelari. Zato smo prvo upitali našeg starog i dragog sagovornika i prijatelja zlatiborskog pčelara Dragana Kolakovića, poznatije kao Kolak, kako je izgledala sezona u njegovim očima. Da li da krenem sa joj? Svaki pčelar kolega verovatno je mog mišljenja, znači, kako ide ona poslovica od sjaja do očaja, ovaj put je bilo od očaja do sjaja. Krenulo je, kako bih rekao, zima je bila proleće. Proleće je bila jesen. Leto, kišno, kao da smo tamo u monsunskim kišama u Indiji. Znači nešto neverovatno, ali eto, nekako prođe i ova godina. Da se zaključi kako sam se nadala, dobro sam se udala. Negde do 10. jula je bilo strašno. Znači, krenulo zima, dobra, proleće, sve naznaka, krenula crnjuš i rekao jednom da se ohrabrimo i mi. Eto ti vraga. Krene kiša, hladno vreme, maj jako loš. Otišli smo na bagre, ajde da rizikujemo, kao i u pčelarstvu, što je sve, znači, pod rizikom, sve se pripremite, sve spremno. I nije do vas ništa. Na kraju, kad pogledate, nije do vas ništa. Ali ispalo je dobro. Mogu da kažem da smo prosto ukrali malo bagrema. Bili smo u Kragujevicu, iznad Rečan i Biloševac. To su oni kažu njihove planine, to je lepa jedna visoravan. I tu smo nekako uzeli smo bagrema, da kažem, ajde, zadovoljavajuće. Pokrpili smo se nekako. Išao je na dozrevanje u Lučane. I to smo nekako sanirali. Vratili smo ih u bazu, na primjer, ova moja družina što radimo zajedno. Vratili smo tu u bazu i ajde čekamo selidbu, suncokret, da se spašava što se spasti može. Kad oko otprilike možda 15. jula kreće livada fenomenalno. Znači ja sam u Mokroj Gori cedio, vrcao dva puta. Da ne poverujete. Na našu sreću, eto, na poljoprivrednu žalost, mnogo livada je nepokošeno. Posle onoliko vlage, livada je bila izdašna, neverovatno. Kažem, dva puta sam vrcao u Mokroj Gori. E onda smo posle se spasili, išao je kod naših prijatelja gde idemo, kod Radakovića, koji obrađuju skoro 500 hektara zemlje. Bio je suncokret, pa je bio je korov i na kraju ljudi su tu posajali semensku lucerku, 50 hektara i uspeli smo na kraju, znači kada smo doterali ovde, da odsadimo po nastavak. Inače, ovo je ovde, da kažemo, neki prihvatni centar za sanaciju, da vidimo kako nam je, vidite kakva je ova lepota, a ovde je krenuo kačun koji obilato deli polen, tako da će to biti lepo, je vreme, bilo sad kišno, sad će tek da krene, tako da bit će polena za zimu, hrane su pribavile, nadamo se dobroj crnjuši. Otkada znamo za gospodina Kolaka, znamo i za crnjušu, posebnu biljku na koju su ovdašnji pčelari jako ponosni i na koju su zahvalni prirodi i svom kraju. Ukoliko pak neko ne zna zašto je tako, poslušajte našeg sagovornika. Stvarno je jedinstvena. Ona je za nas i bagrem, i suncokret, i uljana repica, prolećno razvijanje. E sad, nije uvek izdašna. Nekad zna da, ali mislim da će ove godine da bude dobro zato što je u avgustu pala kiša. Potrebno je jedna kiša u avgustu kada ona sprema svoj cvet. A specifična je zato što je taj med neprikosnoven, znači planinsko-šumski med, jako redak. Naravno, da ne pričamo o zdravlju. I naravno ima svoju cenu. Mi smo u saradnji sa našim ekoagrarom i sada je u priči dobro sa Zlatibora, za koje sam ja aplicirao.
I naravno, imam ovdje u Branešcima, mora da bude na teritoriji opštine Zlatibor, imam svoj jedan pčelinjak, sve isceđeno odatle, bit će u prodaji naravno sa posebno jednom cenom, ali verujte, znači samo ono što je odavde. Svaki susret sa ovim iskusnim pčelarom članovi naše ekipe od srca iskoriste kako bi što više naučili o kompleksnom svetu pčelarstva. I ovoga puta imali smo šta da čujemo. Možete vi prihranjivati koliko god hoćete. Ako to je moje mišljenje, ja se ograđujem, možda će neko od mojih kolega da me demantuje, da kaže nije tako, ali činjenična stvar, probao sam, na primjer kada smo dobili neka društva, kada je davao to ekoagrad, pa smo od jednog kolege ostavili pola ovdje, a pola tih rojeva smo preselili, na primjer, na suncokretu u pašu. Imalo je 16 društava, pola smo ostavili ovdje, koji su hranjeni svako večer. Znači, kada smo doterali ona sa suncokreta, ona su bila društva, ovo su i dalje bile oni rojčići na pet ramova koji su samo preživljavali. Znači, kada matica i pčele osete u prirodi pašu, to je neprikosnoveno. Znači, bez prirode nema ništa. Nema šanse da čovjek nadomesti ono što priroda nije dala. Jednako zanimljive savete dobili smo i kada su u pitanju odabir meda i njihove karakteristike. Zašto svi, čak i na Zlatiboru, uzimaju bagrem? Smatraju, nije prskan. To su meki medovi, dobri su za decu, naravno, ali moram da kažem ono što ljudi, mnogi i ni ne znaju, da med treba uzimati kao hranu, a ne kao lek. Dosta ljudi koristi i kaže, treba mi da napravim lek. Ma treba ga stalno koristiti. Moram da kažem svim ovim našim potrošačima da se med pije. Da je naši medovi, kad kažem naši, mislim na ove naše planinske, Zlatibor, Mokra Gora, Jablanica, to je to područje negde. Naprimjer, u Mokroj Gori visinska razlika je i ovdje je oko 700-800 metara, tamo je 650, ali je drugačije. Mokra Gora je kao u loncu. I tu je, vidite ovdje sada reže, toplo je, ali nekako hladan je vetar. Ljudi treba da znaju da svaki taj, ako poznaju pčelara, da je taj svaki med dobar, da ne bi mučio. Da ne bi mučio ljudi, kaže, uzeo sam pa kao da sam uvalio ciglu u stomak. Znači, on se razlaže u mlakoj vodi i on se pije. Znači, najbolji je kad se pije. Neprikosnoven je, znači, inače je dokazano naučno da je med od suncokreta jedan od najzdravijih medova. Zašto? Zato što u sebi sadrži polen. Ako verujete, ono jedno zrnce polena ima sve minerale koji su neophodni našem organizmu. Polen je jedan sastavni deo koji znači osvežava i podmlađuje ćelije. Zato je suncokret jedan među prvim medovima, ali ako pričamo o ukusu, onda imate planinske, imate livadske, koji livadski, na primjer, nije monofolni, polifolni med od svih vrsta. Tu imate i čuber, imate majčinu dušicu, znači vranilovka. Sve te biljke koje su u jednom skupu, koje su donešene u nektaru, pogotovo ako nije nektarsko porekla, to je medljika koja sadrži u sebi najviše minerala, ali je jako, na primjer, pčele na njima umiru. Jer je taj med od medljike težak njima za svarivanje, odnosno taj probavni trakt im je takav da ne mogu, jer ulaze u zimu, ne mogu da izdrže zimu. A za ljudsku ishranu on nema cenu jer je pun minerala. Najbolju cenu ostvaruje ako je prirodni, ako čovjek nije ništa dirao i koji god uzmete, vi ste pogodili. Moram samo da kažem da ljudi znaju da je svojstvo, prirodno svojstvo meda da kristališe, kako bi rekao narod, da se ušećeri. Ali učili smo to još u šestom razredu kako se vezuju kristali. Naprimjer, ja za moju decu, za unukicu, spremam vezivanje kristala da bude, ona voli taj kristalisan med, pa najfiniji, sad ja ovo moram da kažem, to je samo mogućnost, eto koliko kad zahvatite na čačkalicu mlemenog šećera od ratka, koliko može da bude na čačkalici. Kada to stavite u jednu kantu od 50 kg, to su već spremni kristali i oni se vezuju i sav taj med će da bude kao pašteta.
sitni kristali. A kristali od suncokreta su, na primjer, krupni, ako ostane prirodno da se kristalise. Zato što je, kada pčele donesu polen sa suncokreta, vi vidite, ona je sva žuta. Vidite na njoj, to su krupni kristali. Zato je taj med sa krupnim kristalima, zato ga ja napravim da bude kao pašteta. Znači, nije ništa van prirode, nije ništa loše odrađeno. Samo način kako može da se napravi da bude sitni kristal. Znači, prirodno svojstvo meda je da kristališe. Najmanje kristališe, ali može da kristališe bagrem. On najduže ostaje da onako u tečnom stanju, mada ja dosta upravo zbog te nepoznanice ljudima imam dekristalizator meda i tu se med dekristališe, ne sme da pređe 42 stepena, on je do 40 stepeni, stoji tu pod jednom sijalicom i on bude u tečnom stanju. Pošto se polako, ali sigurno približavamo hladnijim mesecima i kalendarskom kraju godine, upitali smo kakve aktivnosti sada predstoje ovdašnjim pčelarima. Ovo sada je samo znači saniranje. Čekamo da izađe to leglo, da se sve pripremi. One pakuju onda gdje je leglo izašlo, one dotiraju ako još negdje ima meda, bit će ga, kažem. Kaćun je ovdje fantastičan, ovo se sve ovako crveni kao šafranove livade. Bit će još polena, znači sad je sve ovo polako, priprema za zimu. One će još ovdje malo da budu dok prođe ovo lepo vreme i onda idu u basni pčelinjak u Mokru Goru i čekamo crnjuš. S obzirom na činjenicu da je gospodin Kolak pomenuo bazni pčelinjak na Mokroj Gori, mesto našeg prethodnog susreta i snimanja pre par godina, red je da upitamo kakvo je brojčano stanje tamo. Ne smijem da kažem planove jer ću kod kuće da dočekaj, kaže dokad misliš kad ćeš da staneš. Pa ne znam, tu sam negdje na 110-ak društava. Sada trenutno svodim matice, znači menjam stare, imam možda 150-ak. Onda to su oplodnjaci koje pojačavam, ona društva koje smatram da treba se pojačaju sa pčelom. Sve se to svodi na 110-ak društava, toliko će otprilike da zazimi, pa ćemo na proleće, ako Bog da, vidjeti kako će biti stanje. Nadam se da ćemo zimiti kako treba. Svi koji poznaju rad našeg domaćina znaju da je aktivno uključen u sve vrste edukacije i da sa velikim zadovoljstvom novopečenim pčelarima godinama već prenosi znanje. Međutim, na jednu aktivnost sada je naročito ponosan, priznaje nam sa osmehom. Ispred našeg udruženja, da pomenem, dogovorili smo se da, eto, meni je pripala, ja moram da kažem, čast, da išli smo po školama, u okolini, u ovom Zlatiborskom, da kažem, okrug, ali nije okrug, Kriva reka, Mačkat, Čajetina po školama i držao sam predavanje ispred našeg udruženja da animiramo decu. Ja sam mislio da će to malo da ide, ajde, deca su sad malo i nestrpljiva, ne možete da im držite pažnju. Znači, 10 minuta, pa to je već, počinio se meškolje. Nećete verovati da sam, ne ja, nego je to njih zanimalo, da su sastavljali po 3 časa, planirano je 45 minuta, sastavljali smo po 3 časa, nisu htjela da idu na časove deca. Što je milo, naravno, u dogovoru sa Snežanom Tučić, ostalo je da dođemo, hoće deca i ove godine da nastave i garantovano, od recimo ako je 100 dece to bilo, 10 će njih, što je veliki uspeh, već su zagrizli, znači, i čak će imati i na poklon, ako bude hteo, angažovat ćemo se da poklonimo neko društvo. E sad, izrazili su želju da dođu, da rade na pčelinjak. Pored svih upozorenja moramo, naravno, da kontaktiramo roditelje i doći deca sa opremom, pa ako bude neki i ubod, Bože moj, mi smo spremni, ali spremni su i oni, što je dobro. Šta reći se, svaka čast, dragi Zlatiborci. Pokazali ste ponovo da se prave vrednosti uče od malih nogu i sigurni smo da će mnogi od tih mališana jednog dana biti vaši naslednici, a naši sagovornici. Jedva čekamo i od srca vam želimo da svaka naredna godina bude baš medena.